Lopovi više ne biraju ni mesto, ni vreme, ni plen. Ono što dodatno zabrinjava činjenica da razbojnici uopšte i ne haju da li u stanovima, kućama, vikendicama koje pljačkaju uopšte ima nekoga ili nema. Poslednji slučaj kada je Miroslav Tiranić iz jednog mesta kod Velike Plane pucao iz lovačke puške na naoružanog lopova i zbog toga dobio krivičnu prijavu, uzburkao je javnost i iznova otvorio pitanje o mogućnosti veće zakonske samoodbrane i zaštite života i lične svojine u ovakvim situacijama. Šta učiniti u susretu sa pljačkašima na svom posedu, svojoj kući, u svom stanu? Tema o kojoj ćemo sada razgovarati sa Veljkom Gluščevićem, on je iz Uprave kriminalističke policije MUP-a Srbije i sa Ivanom Markovićem, on je zamenik javnog tužioca u trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu. Dobro jutro i dobrodošli. Na telefonskoj vezi imamo sada gospodina Miroslava Tiranića, on ima 89 godina. On je hicem iz lovačke puške ranio napadača i danas u 13 časova ima zakazano saslušanje kod javnog tužioca u Velikoj Plani, pa predlažem da prvo čujemo i gospodina Miroslava. Želim vam dobro jutro i hvala vam što ste pristali da govorite za naš program. Recite nam, Miroslave, šta ćete danas u 13 sati reći na saslušanje u tužilaštvu u Velikoj Plani? Šta se tačno dogodilo u nedelju 31. januara, negde iza 9 sati uveče? Znači da pričamo kako je šta bilo, tako? Da, da. Dobro. Pazi, ja i smo baba slušali dnevnik pred 8 sati i dnevnik završio i mi poležemo, ugasim televizor i poležemo. Tako uvek u 8, nikad nismo preko 8 sedeli. Mi smo stari i ne možemo. Danju slušamo pesme, pogotovo Pink ceo dan peva, mi pesme slušamo ceo dan. Dobro, i šta se desilo? Vi ste legli da spavate i... I kad je to bilo, mi smo polegali, ali nismo, dao Bog, pospali. Ono kad ti puče nešto pred moju kujnu, mi smo spavali dolu kujnu, a nije govor u veliku kuću. Tu mi zgodno u kujnu, sve tu, sve. Dobro. I tu smo spavali, polegali, i kad ti puče to pred kuću, ono zasvete mi kujna cela i napolje. A nisam i vidio, fironga ima na vrati, vrata staklena, samo gvožđe ima, ništa drugo, ne možda vidio od gvožđa. Oma pocepaše staklo. Iz mesta kako pukli, oni udariše u vrata, levo, desno, u daške, staklo propada dol, sve pocepa se. A ja pre toga nisam i pričao, lajalo kuće mnogo, mnogo kuće lajalo, ja sam se digao iz kreveta i sedeo sam, a to mi ono sto pred mene i prema vratima. Dobro, šta ste i vi videli onda? Šta je to u stvari puklo? Šta ste vi videli? Na stolu. Šta ste videli? Šta je puklo? Kao da sam znao da će tako da me sretne. I ja... Kako sam se presekao, počeo oni da pucao, da lupao. Ja sam se presekao i ćapim pušku, da sam ustao, ne znam, da sam sedeo. Hvala Bogu, Bog me naučio, te sam pucao u zemlju. Kako stojala puška na stalu, ja podignem kundak i cev legla na stal, tam prema vrati. Nema do vrati, a stal bio... 70 cm, 80. I... Šta ste vi videli tada? Šta ste vi videli tada kada ste pucali? Vi u stvari, vi držite pušku na stolu, jel tako? Tako ste nam rekli. Vi držite pušku na stolu u kući i kažete da vi jednim drvetom zaglavljujete ulazna vrata svako večer pre nego što odete u krevet. Metak je dan 10 metara u četvrtu. Ja sam to osigurao da ne daj Bože, kao da sam znao. Da mi neki cepa vrata, nabrzo ne može uđe. A držite pušku inače u kući, je li tako? Nije mogo držao vrata, ali već krenula vrata. Sve staklo, sve popadalo. Ne znam, šipovi se povadili iz vrata i sve, samo vrata nisu mogla... Dobro, da li ste vi videli gde pucate? Da li ste videli vi gde pucate i u koga pucate? Bio je mrak, vi ste bili u krevetu, bili ste pospani već. Ja ni znao gde ću da pucam, nikoga da pucam.
Nisam vidio ljudi, Boga mi je noga, nisam vidio. Da. I onda su protiv vas podneli krivičnu prijavu za izazivanje opšte opasnosti i vi ćete danas u tužilaštvu da budete saslušani ne samo kao oštećena strana, nego kao i okrivljeni, kako se to kaže. Šta ćete reći sve sudije danas? Sada ću dalje da radimo. Uću te su oni potecali od prilike, odmah čim sam ja pukao, nema ništa, se javi napolju ono, i baba pogleda na film, gledke zavrne, nema niki. Baba se digla i gledke zavrne, na film, nema niki. I šta ćemo mi sad da radimo, pali me svetlo. I zovem sina Vidoja iz Velike Plane, on tam stanuje. Da. I ja mu kažem, reko mi bre čad izginemo ovamo, počeće sve mi pocepaše vrata. I ja sam morao da puknem. A hvala Bogu sam puknuo u zemlju i ranio sam ga po viš kolenu u butinu. A da nisam pušku podigao kundak, ubio bi ga na mesto. Hvala Gospodu kad nije to bilo, da mi ostane na decu prokletstvo i ja bi ovo crko, ne bi mogao da živim da sam ubio. Vi imate 89 godina, bili ste u Partizanima, borili ste se u Drugom svjetskom ratu. Šta ćete reći sve sudi danas kada vas, ispričat ćete verujem isto ovu priču koju sada i našim gledalcima. Šta ćete... Vodnik sam voda. Demobilisao sam se kao vodnik voda. I to ti kažeš, šta još dalje? Hvala vam puno što ste ispričali ovu vašu priču našim gledalcima i mi ćemo pratiti vašu priču, šta će se dogoditi sa vašim slučajem. Kako vama zvuči ovo jednom i drugom? Pa u ovom delu policijskom, znači izvršioci su lišeni slobode od strane policije i jedan od njih je... Vi pričate o ovom slučaju? Da, pričamo o slučaju u Krnjevu. Jedan od izvršilaca ima prostrelnu ranu kolena, napisana je krivična prijava, a oko kvalifikacije dela i toga da li je i kada imao pravo da gospodin Tiranić oštećeni upotrebi oružje u ovom slučaju je pre svega u ingerenciji kolega iz tužilaštva. Dobro, kako vi kao tužilac razmišljate sada, odnosno verujem sve vaše kolege, da li ima potencijalne odgovornosti deda Miroslava, ajde, zvaćemo ga tako, čuli ste njegov iskaz sada šta kaže, on priznaje da drži pušku ovako na stolu, lovačku, u kuhinji i da drvetom, velikim drvetom ili direkom, kako on kaže, zatvara, stavlja to na vrat, ljudi se plaše nečega i on sam kaže ispostavilo se da imaju razloga za strah. Zakonodavac je predvideo određene propise koji regulišu ovu tematiku, pa između ostalog tako postoji institut nužne odbrane. Nužna odbrana postoji kada neko odgovara na protivpravni napad i kada pokušava da zaštiti neko svoje dobro ili neko dobro nekog drugog lica. I dati su, da kažem, otprilike neki parametri kada su ispunjeni uslovi da se primeni institut nužne odbrane. Ono što je bitno da ljudi znaju, meni sada neka ne zamere kolege stručnjaci, ali ću pokušati ovo da objasnim na jedan način da svima bude jasno. Ono što je bitno da ljudi znaju, to je da postojanje nužne odbrane u praksi utvrđuje sud, a ne tužilaštvo. Tako da tužilaštvo dužno da postupa čak i u ovakvim situacijama i da ispituje sve okolnosti slučaja i da sve utvrđuje šta se desilo i kako se desilo, a zatim sud ceni da li je delo učinjeno u nužnoj odbrani i da li je isključena krivična odgovornost konkretno ovog gospodina. Znači, hoćete kažete da vi morate da reagujete, pa će se kasnije ispostaviti na sudu. Tako je. Šta se dešava? Ne zna se unapred ni šta je bilo, ni kako je bilo. Uvek mora da se provede postupak određeni procedura. Dokazi moraju da se izvedu na zakonu predviđen način. Da li uzimate u obzir to i vi kao tužilac da se radi o dvoje veoma starih ljudi? On ima 89 godina, njegov supruga ima 88. Vidite da oni kažu posle dnevnika idu da spavaju, oni su spavali, čuli su da neko razvaljuje njihova vrata. Dakle, da li tu ima nekakvih olakšavajućih okolnosti, jer verujem da je i za njih u njihovim godinama stres otići kod tužioca ili na sud ili gde god i govorite. Ukoliko se utvrdi da u pitanju nužna odbrana, to kažem pre svega utvrđuje sud, znači onda se oslobađaju učinioci takvog dela, tako da je to zakonski regulisano.
što se toga tiče. Sad, sve se to naravno uzima u obzir, vidite, u raznim situacijama kad su redovne izvršenje, obične izvršenje, da tako kažem, krivičnih dela, na primjer, kod krivičnog dela ubistva, vrlo često znate da je slučaj da ubica ode u pritvor i završi u pritvoru do okončanja postupka i zakonom predviđenih razloga. U slučajima nužne odbrane, kada se ceni da bi mogla biti u pitanju nužna odbrana, na primjer, kod takvih dela obično se okrivljenima ne određuje pritvor zato što se unapred sluti, recimo, da je reč o nužnoj odbrani, vidi se neke naznake, tako da... Da li nekako imate osjećaj da nekako možda to nije dovoljno dobro regulisano, da zakon to nije precizirao na najbolji mogući način? Ja potpuno razumem da vi morate se pridržavati zakona, vi ste tu, vi ste pravnici, advokati, dakle, morate voditi računa o tome, ali ako ste vi, zamislite da ste vi u svom stanu, kući, zamislite isto ovu situaciju, samo da ste vi ti ljudi koji su u krevetu na spavanju i da vam neko ulazi u vašu kuću ili stan. Kažem, šta bi radio tu čovek zdravog razuma? U principu, savjet policije je da uvek ta lica koja su oštećena, ako je moguće, ne pružaju otpor. A kako? Znam, nije lako, ali, kažem, praksa je pokazala da su izvršitelji krivičnih dela često pod uticajem alkohola, drugih opijata i onda na ti provalnici. Tako je, uglavnom. Da. I onda oni znaju da na taj otpor, odnosno na reaguju drastično i brutalnije i samim tim oštećenje na neki način povećava i ugrožava svoj život. Eto, kažem, savjet i ovoj policije da, da u tim situacijama svako od nas može biti žrtva krivičnog dela, posebno dela sa elementima nasilja, kao što je provala, kao što je razbojništvo. Jeste vidjeli pre neki dan Mirjevo, žena sa bebom? Jeste. U kući kaže da je ostavila prozor onako odškrinut. Samo, a da su oni, da oni mogu da otvore takve prozore ako ih tako ostavite samo na kant, kako se kaže. Pa dobro, oni od toga naravno žive i oni se usavršavaju, ali kažem, bitno je u tim situacijama ostati pribran koliko je to moguće i uvijek neki savjet policije, pustite to nadležnim organima da reše, da otkriju izvršioce, nego da ulazite vi u neku situaciju gde ko zna šta se može desiti i u kom tom pravcu može otići. Čujemo često od vaših kolega, to su uglavnom narkomani, ti ljudi koji upade u stanove. Pa kažem, koliko je to istina? Pa kažem, praksa je pokazala da su to uglavnom lica koja su pod dejstvom nekih opijata i koji su u tom trenutku sužene svesti kada to radi. Uglavnom, kažem. I onda je samim... Kako se kažete da su opasni onda? Pa mislim, jesu, naravno. Oni čim se odlučuju za te stvari, oni su opasni. Ali tu smo mi, tu je tužilaštvo, tu je sud da ih gonimo, da ih procesuiramo. Tako da, eto, kažem, najbolje da građani u tim nekim situacijama zadrže prisebnost i, kažem, koliko je to moguće, ne pružiti neki otpor u smislu da se to ne bi komplikovalo dalje, eto, kažem. Jer takav je i zakon i vrlo je restriktivan. Kakav je zakon? Samo nam to pojasni. Dakle, da li na istu silu, na određen stepen sile morate istim stepenom da odgovorite? Znači, zakon je predvidio i situaciju ako dođe, da kažem, do preterane nužne odbrane, odnosno da se na određenu silu prereaguje. Pa onda, između ostalog, kaže, to se zove inače prekoračenje nužne odbrane. Ukoliko dođe do prekoračenja nužne odbrane, onda se cene takođe okolnosti slučajeva, pa se između ostalog ceni da li je ovaj ko se branio bio prepadnut zbog napada, pa zbog toga je tako odreagovao, pa ukoliko je tako odreagovao zato što je bio strašno prepadnut, onda takođe zakon daje mogućnost da ga sud oslobodi od kazne. Tako da, znači, za delo učinjeno u nužnoj odbrani se on odgovara, ono nije delo, a delo učinjeno u prekoračenju nužne odbrane takođe može se ublažiti kazna, a može se i osloboditi od kazne u određenim situacijama. Tako da je zakon je to sve predvidio. Sad, znate, život je uvek... Kako zvuči, da Miroslav i Jervom, on zvuči, bar i meni zvuči kao strašno prepadnut. Da. Ovako zvuči, ali kažem, to će se također utvrditi u postupku. Znate, nije samo kako neko zvuči, u postupku se onda radi i veštačenje, pa onda taj koje postupu u nužnoj odbrani se veštači, neuropsijatrijska veštačenja se rade da se vidi sa naučne tačke gledišta kakva je bila njegova prepadnutost, a ne samo kakav je naš lični utisak, da li on bio prepadnut ili nije. Razmišljaš šta pomisli prvo čovek koji shvati da je mrak, da spava, da je noć, da je neko u njegovom stanu, on prvo pomisli pa ubiće ga, možda ima nož, možda ima pištolj, a imam i ja pištolj. Šta u toj situaciji? Dakle, posavetujte sada sve koji nas gledaju i koji se plaše da će možda imati isti ovakav problem.
Vidite, u toj situaciji uvijek je najbolje prvo zvati policiju ukoliko je to moguće. Ukoliko to nije moguće, onda je najbolje skloniti se, mada zakon ne zahteva to. Znači, kod nužne odbrane ne mora se prvo bežati pa reagovati. Znači, može se i odmah reagovati, ali je najbolje uvijek skloniti se baš da ne bi posle čovjek došao u komplikacije neke razne kasnije pa da se utvrđuje da li jeste, da li nije, a tek ukoliko ne može da se skloni, onda reaguje. Sad, znate, to se ceni također subjektivno, ne reaguje svako isto i nije svako jednako spretan i da proceni situaciju i da odreaguje u situaciji. Zato kažem, zato se vrši i psihološka veštačenja i druge vrste veštačenja u postupku. A onda ako baš mora da se reaguje, onda treba da se gleda da se reaguje najmanje mogućom merom, naravno koliko to u datom trenutku može da se proceni. Da. Kada osvane jedan ovakav naslov u novinama ili kad se napravi jedan ovakav razgovor na televiziji, obično ljudi ocene vrlo, vrlo lako pa povećanje broj napada na kuće ili stanove. Šta kaže statistika? Pa želim da kažem da policija, znači, prvenstveno radi na zaštiti lične imovine i sigurnosti građana Srbije i da svakodnevno prati bezbednosno stanje, vrši bezbednosne procene i prema tome vrši planove rada i delovanja. Dobro, statistika povećani kaže, upadi ili ne? Ne, nisu. Statistika kaže, odnosno zvanične procene kažu da je u 2015. godini oko 7000 krivičnih dela protiv imovine manje nego 2014. godine, a ako se uzme obzir mjesec januar ove godine, on je nekih 5-7% manje ima krivičnih dela, opet kažem, protiv imovine nego u januaru 2015. godine. Da, to je jedan... brzo rešio ovakvi slučajevi, jer ovo komplikovano za rešiti? Pa, u principu nije. Želim da kažem da je policija pre dva dana uhapsila izvršioca koji je izvršio više od 20 krivičnih dela teških krađa, upravo u najviše na Mirijevu, to je bila tema u medijima, i na opštini Vračar i Voždovac, gde je on upravo... Ovako po kućama krao. Jeste. Znači, najviše je znači, provaljivao u podrume, znači, i uzimao vredne stvari koje je tu zatekao. Da. Oni su obično ljudi koji su često u zatvoru, izađu, nemaju stalno prebivalište. Policiji treba neko vreme da ih, da kažem, locira, da ih ukapsi. Tako da, u principu, ta krivična dela se rešavaju i, kažem, statistika, podaci pokazuju da je izvršenje tih krivičnih dela u padu već godinama unazad i to je jako dobra stvar. To je, znači, taj jedan rad zajedničkim tužilaštvom sa sudom koji daje rezultate. Da li je teško u Srbiji primijeniti američki model, svi ga znamo bar iz filmova ili iz priča, gde je privatna svojina svetinje i niko ne sme da dođe ni da kroči na ono što je vaša privatna svojina? Pa to sad zavisi od zakonodavca i zavisi, da kažemo, od neke tradicije, nekih filozofskih razmišljanja, šta je važnije, da li imovina neprikosnovena ili nije ih. Tako da, po meni, znate, to bi moglo da u praksi rodi razne nedoumice u situacijama, na primjer, znate kako mi svi kad smo bili deca, pa smo onda preskakali u nečije dvorišta, pa smo se tako igrali razne nestašluci, tako je sad u situaciji kada bi to bilo dozvoljeno, znate, u praksi možete da imate razne posljedice toga da neko nekoga ubije samo zato što mu ušao u dvorište, a bez ikakvog drugog nekog razloga, ne upuštajući se uopšte šta je osnov tog ulaska, zbog čega, kako, tako da ja lično... A neki bar onda srednji model, taj američko-evropski? Tako da, to kažem, uvek je moguće primeniti u zavisnosti od toga kako to zakonodavac reguliše i propiše i za kakav se model odluči. Da, dajte nam savjet policijski za kraj ovog razgovora koji se odnosi na ovu temu. Šta da radite? Posumnjate da vam je neko u stanu, a i vi ste u stanu, i vaša porodica. Da, kažem, situacija... Kako reagovati hladne glave tada? Kako razmišljati u toj situaciji? Ispravno. Jako je teško. Jako je teško, znači adrenalin radi, svako od nas drugačije razmišlja, drugačije ponaša, ima drugačije iskustvo, životno i svako drugo. Lično, teško je dati pravi savjet. Pravi savjet, policijski savjet je, i opet kažem, ponavljam se, praksa je pokazala da je, ako je to moguće, ako život nije direktno ugrožen napadom, ne pružati otpor. Zašto? Njihov motiv je u najvećem broju slučajeva pribavljanje protivpravne imovinske koristi. Znači, oni su došli po novac, po zlato, po te vrednosti. Znam, nije lako da čovjek ostane bez ono što je sticao čitav život, ali prosto kažem, život je opet vredniji. A ući
u taj neki sukob sa izvršiocem ili izvršiocima, ogroman je rizik, zaista. Ogroman je rizik, kažem, opet treba, što kaže kolega tužilac, što pre pozvati policiju 192, policija će tići u najkraćem mogućem roku i dalje kroz istragu će se utvrditi i kažem, taj se novac koji će se eventualno odneti ili druge vrednosti će se možda povratiti, nadam se da hoće, a ako dođe do, što kažem, i gubitka života, neke drugih stvari, to neće i eto, kažem, jasno, da. Dobro ste pribrani, ako je to moguće. Da. Hvala puno što ste bili gosti, okrugom što ste govorili. Hvala vam na pozivu. O ovoj temi. U javnosti se spekulisalo kako će sportski centar Šumice...